poslednjoj nedeljnoj izdanje emisije Život grada i pun studio. I onako, meni je puno srce i zaista sam tako radosna, ali velika mi je čast što su gostima članovi odreda izvođača Sandžak, onako pravi reprezenti Novog Pazara, širom naše zemlje, ali i širom regiona, boga mi, sveta. Pratili smo ih tokom ove godine, gde su sve bili, šta su radili i kakve su sve donosili nagrade i pehare. Tu je i deo pehara, čini mi se oni najveći, najznačajniji su u studiju, pa ih ja evo ovom prilikom i pozdravljam. Nedžad Deminović, starešina Alfa i Omega ovog odreda izviđača, tu su Amela Kadrić, Sara Ikić, Dželila Ređović, Nadžija Paljevac i Davud Nušević ovde među damama. Dobrodošli, hvala vam puno što ste našli vremena i evo pred kraj godine kada je opšta ludnica generalno u gradu i kod nas, što ste došli, što ste ispunili ovako i bojama i osmehom naš studio. Bolje vas našli, vama uvek želimo da se od srca zahvalimo i baš kao što ste i rekli, vi sve naše aktivnosti pratite i na taj način ste nam sve ove godine i pomogli dosta, prateći naše aktivnosti, prateći naš rad, doprinijeli ste promociji i ne samo našeg odreda, nego ove organizacije koje mi mislimo da je jako bitna za omladinu našeg grada. Kako je bila 2019. godina, kad biste onako, nemamo sad dva sata vremena da ispričamo sve gde ste bili i šta ste radili, ali onako nekako u skraćenim crtama, jeste zadovoljni 2019. i šta je to ono što je obeležilo ovu godinu, a kada je reč o? Pa nama je 2019. godina, već sedma godina našeg postojanja, slobodno možemo da kažemo najuspešnija godina. Nismo očekivali da ćemo postići sve te rezultate koje smo i zacrtali početkom godine našim godišnjim planom, ali stvarno i po aktivnostima i po broju osvojenih pehara i po učešću dece i organizaciji kampova i učešću u akcijama sa gradom i za grad, kako mi volimo da kažemo, ubedljivo najuspešnija godina nam je 2019. Amela, koja su to takmičenja koja bi ti ovako izdvojila? Šta je ono gde ste, ne znam, ostavili najveći trag i negde koja su bila s jedne strane najteža, ali s druge strane najslađa jer su doneti pehari, donete medalje? Pa ove godine smo učestvovali na dosta takmičenja i bila je jedna od najuspešnijih godina zapravo. U maju smo učestvovali na takmičenju u Šapcu, gde smo naravno uzeli prvo mesto. U junu smo imali Lolu i Temerin, zatim u septembru Banoviće. Na svim takmičenjima smo uzeli ili prvo ili drugo mesto. Na nekim, na primjer u Temerinu, su učestvovali u starijoj i mlađoj kategoriji. Više ekipa, tri ekipe i to nas čini vrlo ponosnim i srećnim jer odred je onoliko jak koliko ima dobru takmičarsku ekipu. Mi stvarno imamo i možemo da se ponosimo vrlo kvalitetnim izviđačima i brojnošću tih izviđača. Upravo to, nekako iz godine u godinu čini mi se da vam i raste broj članova, svi su onako zainteresovani zato što ste i postali vidljivi i prosto roditelji pre svega i deca su upućeni u to šta radite i da je zaista jedna onako zdrava porodična atmosfera u odredu i kada i svi hoće da putuju i svi žele da sa vama idu, nekada prosto ne možete da fizički nema mesta u autobusu da krenu svi oni koji su zainteresovani, ali zaista ste pokazali da ste, gde god da se pojavite, onako najbolji. Čini mi se da vas prepoznaju svuda i ne samo u zemlji, već i u regionu, da kada vi dođete na neko takmičenje, svi se plaše. I onda moraju da daju sve od sebe. Pretpostavljam da je to tako, da imate onako i konkurenciju, a i dobre takmace. Da, često se dešava da kada neke druge ekipe iz drugih gradova čuju da sandžački vukovi dolaze na takmičenje, odmah se opraštaju od prvog mesta. To su nam dosta puta priznavali na takmičenjima. Što dosta govori o tom, ne znam, toj našoj reputaciji. Aj, najlepši ste, imate najlepše uniforme, a još ste najbolji u savladavanju prepreka i rešavanju interesantnih zadataka koji vas čekaju na svim tim takmičenjima. Saro, osim takmičenja, vi
putujete, imate onako poduhvate različite, ajde tako da kažem, svake godine, poslednjih koliko, 7 godina idete u Čanakale, kako to izgleda? Pa, ako sam mi kažete, poslednjih 7 godina smo učestvovali na kampu na Čanakalama i to je zaista nešto čega se mi ponosimo, jer znamo svi da je toliko dosta, toliko Bošnjaka i Sandžaka učestvovalo na bitci koja se odigrala tamo. I mi smo preko 7000 izviđača je bilo ove godine na kampu, nas 60 je predstavljalo grad Novi Pazar, Sandžak i naš odred. Deca, sve, iz godine u godinu imamo neki veći broj dece koje idu, koja žele da posete kamp na Čanakalama. Eto, ova godina je bila izvanredna, jer kamp je sam po sebi je dosta težak. Ali ako imamo dosta vode, želje i ako želimo da to vrijeme provedeno tamo bude kako treba, onda se mi damo i poslednji delić snage i A šta je najteže tamo? Kako to izgleda? Čuli smo ove godine, pratimo i uvek nekako i objavimo i fotografije i snimke. Jel dođe nekad kriza, neka... bude kriza, neka mala. Ali eto, najteže nešto što je, jeste taj marš koji iz godine u godinu povećava se kilometraža tog marša. Evo, ove godine je bilo oko 25 kilometara je bilo prijeći kuda su išli vojnici i mi idemo istim tim njihovim putem kako bi u njihovu čast. I to je zaista teško i ne može svako da izdrži, zato ima i uzbrdice, pa ima malo nizbrdu se ide i onda... Jel stane neko u nekom trenutku da kaže ne mogu više, hoću da odustanem, pa se nekako pomognete jednim drugima, hajde još malo da se izdrži? 7000 izviđača je to koji učestvuje na tom maršu i onda uvek dođe nekom teško, ali na primjer, eto, hvala Bogu, nijedna godina do sad naše deca i naši izviđači nisu imali nikakvih problema od tog marša. Šta je to za vas da vi to premarširate, vi to lepo? Dakle, osim takmičenja, osim ovog kampa na Čanakalama, tokom godine postoje, nećemo da kažemo izleti, ali boga mi, lepi odlasci u prirodu i stavljanje u različite situacije, da se prođe i kroz rafting, i da se pliva, i da se kroz šumu snalazi, jel tako? Tako je bilo i ove godine, bilo je i raftinga, jel tako? Da. Kako ste prošli? Da. Fotografije su vrhunske. Jesi, fotografije su uvek vrhunske. Deca i vole fotografiju, naši fanovi isto i oni vole, mi to se trudimo da predstavimo na jedan lijep način, u stvari onako kako jeste. A mi koncentrišemo se uvek na ta takmičenja i pričamo o tome jer takmičenja stvarno daju jedan poseban kvalitet gradu i našem radu i nekako dođe do najlepše prezentacije grada kad se kaže ekipa Sandžačkih Vukova iz Novog Pazara, odreda izviđača Sandžak i to nekako dođe mnogo bitno. Međutim, naravno mi osim takmičenja imamo i te kampove, pa kao što ste pomenuli, imali smo u januaru mesecu, početkom februara u stvari zimsku školu, redovnu našu školu, visinska škola na 1500 metara nadmorske visine. Nakon toga pomenuli smo Čanakale, ali ova godina je bila isto interesantna jer smo prvi put od kad postojimo za nepunih 40 dana organizovali 3 međunarodna kampa. Došli smo u jednom trenutku do zaključka, kao što ste kazali, da već imamo dosta dece, da je brojnost odreda velika. I onda smo odlučili na jedan, da kažem, rizičan potez da pokušamo da organizujemo da bi zašli, uslišili želje naših izviđača da organizujemo ta 3 kampa za manje od 40 dana i uspeli smo. Šta smo odradili? Početkom jula odradili smo kamp u Ohridu gde je bilo preko 50 izviđača. Nakon Ohrida deca su izrazila želju da bi voljela neka od njih da odu u Istanbul. Organizovali smo, te 20 izviđača bilo u Istanbulu i početkom avgusta opet zahvaljujući njihovi, ispunjavajući njihove želje, mi smo organizovali kamp na Boračkom jezeru gde je opet bilo blizu 50 izviđača. Taj kamp na Boračkom jezeru u Bosni je stvarno jedan poseban pravi izviđački kamp, izviđački život, u šatorima se naravno spava, imamo jezero prelijepo tu i onda vrhunac svega toga dođe posljednjeg dana, taj rafting 20 kilometara, niz Neretvu, naravno mi smo to već godinama sve
isprobali, videli kako je, dobiju deca adekvatnu opremu, kacige, prsluke i hvala Bogu mi već 5 godina idemo sa decom na rafting i nikad nismo imali nikakvih problema, niti najmanji neki eksces, a evo ove godine, kažem vam, bili su tu devojčice od 8-9 godina koje su uspešno završile. Vjerujem da su bilo duševne. To je taj rafting sam je jedan stvarno sadržaj koji mi s kojim možemo da se pohvalimo i kažemo naša deca ništa u tom doživljaju izviđačkom, ne zaostaju, pa da kažemo slobno se za decom ili izviđačima i Evrope i Amerike i tako dalje. I sve, nije tamo samo taj rafting, nego tamo ima i adrenalinski park, i zip line, i sve neki savremeni sadržaji u svijetu izviđaštva. Nekako, to ste lepo rekli da takmičenja su dobra upravo zbog negde promocije Novog Pazara i tog vašeg i druženja i zajedništva, a onda svi hoće da dođu u Novi Pazar. Da. I negde ste i vi otvorili vrata toj izviđačkoj zajednici, ajde nekako tako da kažem, da svi žele da dođu u Novi Pazar i svi žele da budu vaši gosti i da se oni ovde takmiče i da se pokažu u Novom Pazaru u najboljem svetlu. Pa to je nešto, kažem stvarno, od srca da se zahvalimo gradonačelniku grada Novog Pazara i gradskoj upravi koji su stali. Mi smo iza nas i iza tog projekta organizacije našeg međunarodnog takmičenja. Mi smo trebali da čekamo 5 godina da bi došli do tog momenta. Gore su ljudi koji su shvatili, uvideli naš rad, odvoje sredstva za to takmičenje. Mi stvarno, evo već 2. godinu za redom, mi pravimo i nadamo se ako Bog da će biti to tradicionalno, jer znate kad jedan odred pokupi tu, okupi decu iz 5 zemalja, ove godine je bila i Hrvatska, Bosna, Srbija, Crna Gora, Makedonija. Znate, to je stvarno nešto što i nama puno znači, a mislimo i gradu i promociji našeg grada. I znate, iskreno da budem ovde, dosta sa strane imaju neka pogrešna razmišljanja, imaju neke predrasude u Novom Pazaru. I kad dođu ovde, kad vide kako ih mi dočekamo, kako im bude, oni stvarno prosto ne mogu ići sa takvim utiscima, se vraćaju, sa takvim utiscima se vraćaju gde prenose tu lijepu priču o Pazaru. Prosto, ono, znate, mi znamo, gostoljubivi smo i oni koji dođu, ali oni koji ne znaju, oni odu sa takvim utiscima, nama to znači da ide pozitivna priča u Pazaru, da se razbijaju tu predrasude, kažem, dođu tu i različiti izviđači iz različitih zemalja, različite nacionalnosti, različite veroispovesti, a nama je cilj da zbog njih, tim njihovim druženjem, oni stvaraju prijatelje na sve strane i prave neku sebi bolju budućnost. I zaista se lepo provedu i imali smo prilike da čujemo njihove utiske i stvarno uvek ste odlični domaćini. I tako uvek kada je Novi Pazar u pitanju, kod god se nešto organizuje, svi ističu tu gostoljubivost. Da čujemo malo i Nadžiju. Nadžija Paljevac je učestvovala nedavno na, to prvi put, ili tako, neko od izviđača iz Novog Pazara, na jednom interesantnom takmičenju. Hoćeš da nam kažeš o čemu se radi i o čemu se ti tako sjajno, osim što si dobar izviđač, naravno, ali si u nečemu najbolje u ovom odredu, pa su te izabrali da budeš predstavnica na ovom takmičenju. Pa da, ovo je po prvi put da neki odred iz Pazara dobije učešće na ovakvom festivalu izviđačke pesme. Ja sam mnogo ponosna na sebe što sam baš ja dobila tu priliku da učestvujem i što sam pevala našu autorsku pesmu koju je napisala Delila Bešić. Stvarno je bilo jedno prelepo iskustvo i pored tog takmičarskog dela, jer to je jedan drugi deo koji u stvari je lepši od tog takmičarskog dela. Tu se ta poznanstva, da se opet vidimo sa nekim našim starim prijateljima i opet su naši izviđački prijatelji iz Zenice pokazali se kao naši pravi prijatelji sa njihovim gostoprimcom i stvarno je bilo jedno predivno iskustvo. Kako se zove pesma, malo ćemo je kasnije čuti. Pesma se zove Snovi jednog izviđača. E pa dobro, da najlepše pevaš, ali tako nije bilo dileme ko će pesmu da otpeva? Pa ne bih rekla da najlepše pevam, ali ovog puta sam ja dobila tu priliku. Dobro, znači nekako ti je legla pesma, je li tako? Da. Nečade, je li i dalje stoji onaj kriterijum da samo najbolji đaci mogu da budu članovi izviđačkog odreda? I dalje stoji taj kriterijum i taj kriterijum
nećemo da menjamo, nemamo razloga. Kažemo, najbolji mi kažemo, odlični koji imaju prosečnu ocenu 4,5 pa više, nećemo odustajati od toga, imamo fantastične rezultate i nemamo razloga. Naravno, deca nisu vrata zatvorena za ostalu decu, ne samo treba da poprave svoj uspeh u školi, da dođu... Pa eto, to može da bude motiv, pa naravno, jer mi imamo, dođu nam roditelji, mislim, to stvarno istine neke koji kažu, zahvaljujući vama, da bi došlo dete u vaš odred, ono je meni popravilo uspeh u školi, nama to stvarno puni srce i drago nam je. I to je, nama je stalo da promovišemo i obrazovanje i tu decu koja daju sve od sebe da zadovolje zahteve roditelja i zahteve profesora i nećemo odustajati, nismo odustali ni ovih 7 godina. Na masovnost nam se nije odražavalo, nego naprotiv, uvek imamo više dece. Od tog kriterijuma kažemo opet nećemo odustati, nije to ništa loše. Selekcija postoji svugde, selekcija postoji na fakultetima i u fudbalskim klubovima i gde god. Biraju se najbolji i mi ćemo tako nastaviti dalje. Tako i treba, Amela, ali dalje ima više devojčica od dečaka? Pa, ima. Kako to objašnjate? Eto nekako izviđaštvo, neću da kažem da je muški sport, ali nekako, možda u drugim gradovima, u drugim zemljama ima više dečaka od nas, devojčice vladaju. Dobro jedno pitanje i mi nilazimo na to... diskutuje se u regionu šta je to, gledajte, oni znaju kao Novi Pazar je patrijarhalna sredina i tada, sve to u redu. Mi smo od početka posebnu pažnju posvetili tome. Možemo mi da izgledamo ovako ili onako, znate, ali najbolja reklama je kad ta deca dođu kod nas pa se vrate i prenesu utiske svojim roditeljima. Mi stvarno na tom decom, pogotovo ženskom decom, mi posebnu pažnju posvetimo prvo kako one izgledaju. Vi vidite da kod nas već 7 godina, vi nikad niste videli ko u drugim gradovima ili u drugim odredima. Vidjet ćete da su devojčice nekako obučene, da kažem, lagano, malo slobodnije, civilne majice, baci se maramo, dozgo, sve to po nama je uticalo da se to izviđaštvo, ako tako dete izgleda ili devojčica, onda i to ovaj roditelj sam će da kaže, to mi je malo, da kažem, neozbiljna organizacija. Mi smo te principe uveli od početka, vi nikad nećete videti naše dece, pogotovo našu devojčicu, bez košulje, zakopčano, doterano, u pantalonama, u uniformi, u košulji, iako imamo majice, i te su majice zakopčane, kratke rukava, znači samo to oblačenje, naravno, posebno je briga, i ono, edukacija u odnosima unutar našeg odreda muško-ženskih odnosa, razumete, dečaci slušaju, tu su oni na akcijama s drugovi, braća, sestre, van tih izviđačkih aktivnosti, mi ne možemo da utičemo, mada i možemo ponekad, ali postavili smo takav koncept i roditelji su zadovoljni, bezbedni su, zna se da su bezbedni za svoje devojčice tu, i onda zbog toga imamo i toliki priliv, roditelj hoće da pusti dete gde mu je dete bezbedno, gde se ne sekira i zna da se vodi o svakom detetu, a posebno o devojčicama računa kada je to naše dete, kada je to moje dete, kada je to moja čerka, ako ne i više. Dobro, jel možete, evo za vas dve nove pitanje, da postignete sa školskim obavezama, da uskladite i obaveze koje imate sa izviđačima? Pa da, ja verujem da svako ko se dobro organizuje može da postigne sve što hoće. Tako da, samo dobra organizacija vremena i... Imaju profesori razumevanja kada prosto morate nekad malo više da budete sad iskrene. Ovo je prilika da se apeluju koliko nemaju, da malo povise kriterijum, odnosno snize da mogu da vas puste. Mislim da je okej, da vi nekako i opravdate sve to i nadoknadite učenjem. Da, učenjem svakako. Jedini razlog da nam oni izađu u susret jeste, eto, malo te izostanci ponekad koji zakače neku akciju, ali ni to nije toliko često. Saro, ti se ovako smeškaš. Pitaćemo i Nadžiju, naravno. Jel hoće da, jel se nekad ljute? Pa slobodno recite, pa
Nije ništa strašno, nećemo nikog pa ne, evo, da preuzimamo, ja ali... Neće, naravno, nikog da preuzimamo, eto, malo ponekad. Znači, desi nam se ta takmičenja, uglavnom imamo petak, treba da krenemo na put, ponekad se desi subota radna, ali stvarno ta deca, uzmite njihove rezultate, svi mogu, oni sve postižu. Malo taj izostanak, nemamo mnogo, da kažem, problema sa profesorima, ali... bude, mi ih stvarno ovom prilikom molimo, evo, iskoristit ćemo i ovu emisiju, da imaju razumevanje, jer to deca ne ta deca ne popuštaju nikad ni uspehu, njima ni jedna akcija, ni takmičenje nije smetalo da oni, da njihov uspeh oslabi ili da se odrazi to na njihovo ponašanje ili na nešto negativno. Samo, eto, ponekad malo ta nam petak fali, ovaj, da imaju razumevanja, da puste decu, da se ne ljute, deca stižu sve i opet su super odlikaši na kraju. Evo, Nađica, možda damo reč, nešto si htjela da dodaš. Pa, htjela sam da kažem da, evo, moji profesori stvarno uvek imaju razumevanja kad znaju o čemu se radi, odnosno da je odraz đaka Sandžak u pitanju, jer znaju da mi tamo stvarno radimo nešto korisno i za grad. Mi samim tim što predstavljamo odraz, predstavljamo, ja kao njihov učenik predstavljam i svoju školu, jer baš na takmičenju su me pitali iz koje škole dolazim i tako i njihov obraz ja osvetljavam, ne samo našeg odraza. Apsolutno, to jeste pravi odgovor. Šta planirate za 2020. Biće vam u januaru skupština gde ćete izložiti i plan i program, ali eto, šta može da se navede onako kao ili izdvoji da je značajan za 2020. godinu? Pa mi sad već godinama imamo neke ustaljene naše aktivnosti, tačne datume, sve one akcije da i opet ne nabrajam. I uvek izađe neka akcija koju ne možemo da predvidimo godišnjim planom, tipa ove godine, jedan, na primjer, imali smo veliku akciju pošumljavanja, u koju smo se uključili, na koju smo vrlo ponosni, ali mi se uvek prilagodimo. Uvek onaj plan koji mi zacrtamo, uvek ga ostvarimo 100% i plus sve one aktivnosti za koje nismo mogli da predvidimo godišnjim planom. A uvek postoji strah na početku godine, rekao sam i znate, i ove godine ima dozu straha da li ćemo uspjeti sve da realizujemo ono što budemo isplanirali na godišnjoj skupštini. Nadamo se, pokušat ćemo, daćemo sad sve o sebe. Sad mi je malo, mogu da kažem, i lakše, deca su porasla, oni su sad već lideri, mogu da se oslonim i na njih, pa negde ako ja ne mogu, mogu oni me zameniti. Evo, ovog trenutka se dvoje dece nalazi na zimskoj školi u Deliblatskoj pešari koju organizuje Savez izviđača Srbije. Otišli su sami, kupili smo karte, otišli su, gore su i doći. Naravno, sve je to pod kontrolom i organizovano, ali meni i to znači da su se oni sa svojih 16 godina odlučili da idu na tako jedno putovanje. Ipak je to u organizaciji Krovnog saveza, Saveza izviđača Srbije, mi i tu dajemo naš doprinos, školovanje kadrova za lidere, oni su ovog momenta i bit će 3-4 dana gore. Sjajno, mislim da nam je vreme isteklo i da vam se još jedan put zahvalim na dolasku. Bićemo tu uz vas i u 2020. godini, a nekako ide da se za kraj zapeva. Pa ćemo imati priliku da čujemo. Pre nego što zapevamo, ja imam jedno malo iznenađenje. 2017. godine mi smo imali proslavu petogodišnjice našeg odreda, to je bilo u Kulturnom centru Novi Pazar. Vama, Katarini Radović, mi smo jednu plaketu za doprinos razvoja izviđaštvo u Sandžaku od srca namenili. Vi ste tog dana bili sprečeni da dođete. Mi je to već koliko, 2 godine čuvamo to. Čekali smo ovakvu priliku. Pa što niste rekli da je? Hteo bih samo da kažem, uz ovo plaketu, ovo je jedno jes vama lično, ali ja bih se od srca zahvalio stvarno i direktoru Denisu Mavriću, i Senadi, Selmi, Bili, Zokiju, svim montažerima i kamermanima za sve ove godine koje ste nam poklonili i promovisali naš odred i rad odreda. I tu ćemo biti i dalje. Evo ja bih da primim. Hvala puno. Vi hoćemo da se ljubimo. Hoćemo. Hvala. Evo, ovo nismo planirali, ali divno je.
Zahvaljujem se. Tu ćemo da budemo i dalje uz vas, a to je istina da uvek organizujete nešto veliko kad ja nisam tu. Tako da tako se dešava, ja mislim, poslednje 2 ili 3 godine. Ali evo, potrudit ću se da svih sledećih godina budem tu, ali smo tokom godine ovde da pratimo apsolutno sve događaje. Nadžija, jesi li spremna? Da. Pravimo ovde jednu malu pauzicu, da se ti namestiš, a onda slušamo tu pesmu i time ćemo i završiti ovu emisiju. Hvala vam puno još jednom na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vidimo se ponovo u ponedeljak, još 2 dana. Radna ćemo imati u ovoj 2019. godini. Pripremamo onako ponedeljak i utorak neka interesantna iznenađenja. Budite uz nas, delit ćemo neke mnogo dobre nagrade za novogodišnje praznike. Prijatno večer! Time.